može biti okvir pa i okov za mišljenje o pozorištu. Takođe može biti osnov i podsticaj. U svakom slučaju, arhitektonski prostor je uvek tu, ne možemo ga izbeći. Taj prostor vrši svoje dejstvo, želeli mi to ili ne, a sa tom činjenicom moramo računati i kada stvaramo pozorišna dela, a i kada gradimo kuće i gradove, ističe profesor Radivoje Dinulović, arhitekta i scenograf, osnivač studija scenskog dizajna kao i brojnih manifestacija u ovoj oblasti, među kojima je i Bijenale scenskog dizajna. Autor je knjige Arhitektura pozorišta 20. veka, preko 100 projekata u oblasti scenske arhitekture kao i niza scenografija za pozorište, scenske događaje i televiziju. Vodio je tehnički sektor u pozorištu Atelje 212, a danas je redovni profesor i šef katedre za umetnost primenjenu na arhitekturu, tehniku i dizajn Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu. Njegov profesionalni put odredili su profesor Ranko Radović, Ljubomir Traškić i Ognjen Kamilićević, a iskustvo u Ateljeju 212 bilo mu je najvažnije i sve što je, kako kaže, kasnije radio, izvodio je iz toga. Gost naše emisije odrastao u svetu pozorišne umetnosti. Početkom prošlog veka njegov deda je imao putujuće pozorište u kome je baka glumila. Njegov otac je bio pozorišni reditelj, a majka glumica i sasvim je prirodno da se jedan arhitekta godinama tako uspešno i sa toliko ljubavi našao u pozorištu i svemu u vezi sa njim. Radivoje Dinulović je optimista koji veruje da se uprkos periodu regresije svet kreće na bolje, a da je jedina stvarna teritorija u koju vredi ulagati obrazovanje. Kad god dođem ovde na tvrđavu, ja odem tamo na onaj drugi bedem i gledam dole u to podgrađe i mislim se, svi ti krovovi tu, neki od njih je nekad bio neka krčma, u toj krčmi su igrali pozorišne predstave, onda su tu bili moj deda i baba i njihove tri ćerke, tetke moje tri i moj otac koji su imali putujuće pozorište i moj se otac rodio na jednom od tih putovanja, jednom od tih turneja. Tokom Prvog svjetskog rata 1917. Šta su oni ovde radili, šta je moj deda bio u to vreme, kako su se oni stvorili u Austro-Ugarskoj, a on je bio čovek iz Beograda, jevrejin, ekskomuniciran iz svoje porodice jer je pobegao u pozorište sa studija. Na čudna priča o kojoj ja premalo znam i o kojoj zapravo nikad neću ni znati dovoljno, ali dovoljno znam da me svaki put uzbudi ovo mesto i da svaki put osjećam neku tugu što ne znam ništa, što ne znam više, što ne znam ništa o sebi, što ne znam ništa o njima, što je to sve neka istorija koja je zapravo za mene mnogo više mit nego stvarna istorija i što više nemam koga ni da pitam. Dinulović je autor više od 100 arhitektonskih i urbanističkih projekata, među kojima je 6 pozorišta. Atelje 212, pozorište na Terazijama, nacionalne pozorišne kuće u Subotici, Nišu i Užicu i Teatar Sartre u Sarajevu. Vi imate svoju priču vezano za ovaj objekat. Pa da, to je tužna priča, što bi rekao ovaj poslanik. Odnosno, priča ima tužan kraj. Zamolio sam se da dođem ovde, zato što je ovo jedna od tačaka koje mene, valjda, u životu profesionalno najviše muče. Mi smo ovde pre skoro 20 godina počeli jedan, u to vreme činilo mi se važan i ne samo za mene i za ljude koji su učestvovali u tom projektu, nego mislio sam i za Karlovce važan projekat, da se nekadašnji bioskop Zvezda, koji je ovde, ta kuća, to što je ostalo od kuće iza nas, bio i radio, pretvori u pozorište. Trebalo je tada da Karlovci steknu jedan novi potencijal, jednu novu poziciju na nekakvoj kulturnoj mapi Srbije, Vojvodine, Srbije, Novog Sada, ne znam ni tam čega. I to je bio jedan veliki projekat, u to vreme ga je vodio Dejan Medaković pokojni, kao predsednik Akademije nauka i kao karlovački đak. I tadašnja ministarka kulture, Nada Popović Perišić, i činilo mi se u to vreme, znači do 95. 6. 7. da je to jedno ozbiljno viđenje nekih mogućnosti. I vrlo je zavodljivo bilo u tome učestvovati. Ja sam to radio sa punom snagom i entuzijazmom, ne samo ja, nego mnogo ljudi koji su u to bili uključeni. Završilo se fijaskom, završilo se potpunom katastrofom. Najpre je bilo bombardovanje, pa je onda sve obustavljeno što se ovde radilo. Radilo se jako ozbiljno, temeljno i ozbiljno. I sa inženjerske tačke gledišta, s tačke gledišta zaštite kulturnog nasleđa, kao god, to izazivalo kontroverze i različita tumačenja. I ništa, onda je stalo to tokom bombardovanja, onda posle se nije nešto malo nastavljeno, onda se promenila vlast. I kako to biva kod nas, obično kad se promeni vlast, promeni se sve.
I onda to što je do pre godinu dana bilo svima poznato, prihvatljivo, normalno i poželjno, odjedanput je postalo nepoznato, neprihvatljivo i strašno. I onda sam ja ovde proživao nekoliko godina dolazeći na razne sastanke, prezentacije javne, od kojih su neke bile stvarno traumatične za mene. Do nekih poslednjih razgovora sa ljudima koji su vodili lokalnu upravu i onda su oni meni rekli da će oni to lepo da sruše, jer se to njima ne sviđa i srušili su. Izvanredno društvo tradicionalno nesposobno da prepozna ranije vrednosti, da se osloni na bilo šta iz prethodnog iskustva. No i sve uvek počinjemo iz početka. Svaka uprava, svaka vlast, svaka ideologija poništavala je u našoj istoriji, savremeno poništavala je sve prethodno. I mislim da mi živimo, zapravo ja, eto, barem živim, moja generacija živi u stanju neprekidnih promjena, a te promjene nisu male, to su dramatične, to su promjene iz korena. I ja sam vaspitavan, odrastao, formiran u jednom sistemu koji je bio prilično čvrst i prilično jasan. I tim povodom imao svoj identitet. Ja sad neću da uopšte ulazim u to da li to bilo dobro, loše, sigurno je bilo jednog i drugog, za mene to bio moj svet. Moja zemlja, moja nacija, jugoslovenska, moja ideologija, levičarska, kako god hoćemo da je danas nazovemo, moja uverenja da idemo ka nekom svetu koji će biti svet ravnopravnijih ljudi, slobodnijih ljudi, čestitijih ljudi, ljudi koji se ponose time što rade, ljudi koji žive od svojih ruku i tako dalje, da bi se onda to sve prosto nestalo, kao da nikad nije ni postojalo i da onda dođe jedan drugi svet koji ja ne mogu da razumem kao svoj, niti mogu da ga prihvatim kao svoj, on je od nekud stigao, nije mi blizak i mislim da nije blizak mnogima. I sada se mi nalazimo, još sada, nego se poslednjih 30 godina nalazimo u jednu situaciju u kojoj zapravo ne znamo ni ka čemu idemo, a ni zašto idemo tamo gde idemo, a ne znamo baš ni šta je to ka čemu idemo. A ne znamo baš ni ko nas vodi. Kao regionalni centar, kao veliki grad koji je poznat i po pozorišnoj produkciji i po alternativnoj pozorišnoj produkciji, koja je i muzički centar i festivalski centar, zaslužuje jednu zgradu, vi ste je osmislili i isto je stalo. Pa nije stalo, nije stalo. Subotica, čini mi se da je drugačiji primjer. Mislim, Subotica jeste grad sa identitetom. Taj se identitet naravno menja i menjao se i nekad se menjao i dramatično, ali opstaje i postoji. To je jedna sredina kompleksna, s različitim svojim karakteristikama i manifestacijama, vrlo složena, vrlo delikatna i prema njoj se mora delikatno i postupati. Ja sam imao sreću da u vreme kada smo pozvani da tamo radimo, znači to je bila 97. godina, taj grad vodi jedan vrlo ozbiljan čovjek koji se zove Jožef Kasa. Vi znate, naravno, on je lično svezan za razne kontroverzne priče i događaje, to se mene uopšte ne tiče. Ono što ja znam o tom čoveku i ono što sam ja stekao po vlastitom iskustvu bilo izvanredno dobro. I on je tada kao gradonačelnik Subotice znao tačno šta hoće. On je znao šta hoće i kada je doveo Ljubišu Ristić i KBGT u taj grad. I mi smo pozvani bili da to razrešimo na bazi iskustva u Karlovcima, što je isto jedna fascinantna tema. Znači, mi smo u Karlovcima radili sa Pokrajinskim zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Novog Sada, koji je bio jako ponosan na naš projekat ovdje, taj zavod. I taj zavod, odnosno direktor tog zavoda Zoran Vapa je preporučio mene i nas sve u Subotici. I zato nas je gospodin Kasa zvao. I onda smo otišli tamo da vidimo šta mislimo o tome. I okupili smo jednu vrlo široku grupu ljudi koja je razgovarala godinu i po dana o tome šta treba raditi sa subotičkim pozorištem. Istovremeno, šta je pozorište za Suboticu, šta je pozorišna zgrada za današnje pozorište i šta je pozorišna zgrada za Suboticu. Mi smo tragali za odgovorom šta je pozorište danas. Uopšte, generalno, šta je pozorište kao institucija, kao program, kao umetnička forma. To su nekako bile na izgled srodne, ali zapravo vrlo kontradiktorne teme, jer su govorile o divergencijama različitih vrsta. I na sve to dolazi jedna dramatično važna činjenica, a to je da Subotica u svojoj tradiciji ima najmanje dva potpuno oprečna modela shvatanja pozorišta. Dakle, imate i tradicionalni, konzervativni, građanski model, koji je naravno opstao do današnjih dana i koji je važan, ali ima i taj model za koji se zalagao Ljubiša Ristić i KPGT, taj razbijački model jednog, bih rekao,
pristupa u kome se podrazumeva dovođenje svega u pitanje, što ja takođe jako cenim. I trebalo se nekako odrediti prema jednom i prema drugom. Ne možete se odrediti prema tome kao prema hibridu, to ne ide, zato što obično onda ne valja ništa. A ne možete se, ja barem nisam mogao da se odredim tako što ću se opredeliti. I onda smo odlučili da tražimo treći put, odnosno da tražimo prostor koji će biti dovoljno složen da ponudi potencijal za svako moguće čitanje pozorišta. Svaki gotovo pozorišni autor ima svoj pogled na čitavu stvar, oni su vrlo različiti ti pogledi, a na sve to dolazi i činjenica da pozorište svakodnevno menja, pa jedan isti autor kroz vreme menja izraze, menja sredstva, ima drugačiji odnos prema prostoru, i jako je teško u takvom jednom kontekstu programskom odrediti sve na građevini za koje znamo, sami ste rekli, 4 smo napravili za 100 godina, da. Prema tome pravimo ih za mnogo decenija, ne pravimo ih kao efemerne strukture, što bi bilo lakše. Ne pravimo ih za jednog Ljubišu Ristića ili za jednog Slobodana Mukovskog ili za jednog Tomija Janežića ili Andraša Urbana, nego ga pravimo za nepoznate generacije koje će ga koristiti. I tu ja ne vidim drugi, nisam ni video tada, ne vidim ni danas drugi oslonac, osim da se traži prostor koji nešto nudi, a ne koji daje odgovore. Prosto nudi izazov, nudi neku vrstu inspiracije, nudi provokaciju ako na kraju krajeva i nudi naravno obilje tehnologije koja će moći da podrži različite vrste čitanja prostora, viđenja transformacije u tom prostoru i događaja koji će tamo da nastanu. Važna je taj karakter homonima koje pozorište ima. Znači, pozorište jeste i kuća, pozorište je institucija, pozorište je umetnost, pozorište je društveni događaj i sve je to zajedno. I mislim da mora da bude sve to zajedno. I ja, to kad se kaže pozorišna kuća, meni to mnogo znači. Ja moram da priznam, ja sam i dalje ostao fan institucija. Ja volim institucije. Meni se čini da je to važno za čoveka da ima nekako orijentaciju u odnosu na to šta se negde dešava, šta negde može da očekuje, kakva vrsta odnosa, kakvu vrstu senzibiliteta ga jedna pozorišna kuća. Jel? Ljudi koji u njoj žive, ljudi koji u njoj dolaze da gledaju predstave. Ja sam, kao što znate, profesionalno odrastao u Ateljeu 212, na neki način i lično. Ranije, pre nego što sam počeo da u tom pozorištu radim, i ono je i tada, kad sam ja 85. tamo došao, još uvek bilo kuća. Bilo je kuća i kao kuća Bojana Stupice i kao njegova arhitektura, i dalje se osjećala njegova ideja o tome kako se gradi pozorište kao biće. Tu ideju je naravno Mira Trilović maestralno razvijala i posle Ljubomir Draškić posle nje. I mislim da je Atelje u tim vremenima, dakle pre svega mislimo o tim 60-im, čini mi se da su to bile najvažnije godine za Atelje, i rane 70-te, predstavljao jednu tačku oko koje su se vrteli vrlo značajni ljudi. I mislim da je čitava ta epopeja, tako da kažem, Atelje 212, Bitev 212, pa posle Bitev i Bitev teatar, sve naravno vezano za Miru Tarilović i njen rad, budući da je ona zaista bila neko ko je na najbolji način znao kako da od ljudi dobije sve što oni mogu da daju, predstavljala zapravo primer na koji se ja uvek pozivam i vraćam kada mi pričamo o tome da nešto ne može, da je u našoj sredini nemoguće, da mi nismo sposobni, da ko će ovde, i već slične gluposti koje naravno slušamo svakodnevno i kojima se neprekidno hrani, bih rekao, nekakav negativni potencijal. I to je pozorište dobar primer kako može da se obnovi zgrada i da se napravi jedno rešenje, da, u kom ste vi učestvovali, koje i tekako ima kontakt sa vremenom u kom je rađeno, i tekako ima kontakt sa prošlošću, i tekako govori o identitetu onoga što se unutra stvara, o repertoaru i tako dalje. Pa dobro, hvala vam što tako vi to vidite. Ne, stvarno, ja, mislim, jedan lep primer, i vi ste takođe bili deo tima koji je radio na jesam, tome. Jesam, to je bio i početak mog rada, i projektantskog i pozorišnog, i imao sam zaista privilegiju da mi se to desi. Desilo se sticajem okolnosti. U nekom smislu sigurno čovek utiče na te okolnosti, ali u velikoj meri su one bile opredeljujuće. Ja sam došao tada kad je Ljubomir Draškić postao upravnik Atelje 212, kada on imao ogromnu energiju da tu kuću napredi, promeni i kao arhitekturu i kao instituciju. Ja sam išao za njim,
zaista sledeći ga kao što sam sledio svog profesora Ranka Radovića u arhitekturi, ta dva čoveka su, pošto su se srela na tom projektu, a moram da kažem, ja sam ih upoznao, odredila apsolutno moj profesionalni život, kao što ga je posle nekako zaključno odredila Ognjenka Milićević, naš profesor koji ja često pominjem. Dakle, to troje ljudi zapravo predstavljaju neko moje mentalno polje, tako da kažem, kome sam se kretao između pozorišta, arhitekture i mišljenja uopšte. I imao sam tu privilegiju da živim i radim sa Mucijem 15-inu godina, da provedem čitav svoj profesionalni vek uz Ranka Radovića i od studentskih dana do njegovog odlaska. I naučio sam uz njih šta to znači odrastati uz zaista velike ličnosti. Mislio sam uvek i mislim i danas da je važno dovesti kod nas značajne ljude. Lepo je putovati, lepo je otići drugde i sve je to takođe i važno i neophodno, ali mislim da je za ljude iz našeg okruženja, iz naše sredine, strašno značajno da shvate da smo mi takođe nekome važni. Da neko želi, kao profesor Remzo, recimo, da dođe sa Stanforda iz Kalifornije u Novi Sad, da drži radionicu 5 dana. I da to njemu nije teško. I da želi da dođe svake godine. Dizajn. Da. Šta podrazumeva kažem, danas da, po vama zapravo to? Podrazumeva najšire moguće shvaćeno odnos između prostora i događaja. To podrazumeva scenski dizajn, bavljenje tom relacijom. Dakle, kakva je relacija između prostora i događaja i šta tu mi koji se bavimo prostorom možemo da doprinesemo, čime, na koji način prostor predodređuje ili određuje ili sledi umetničku ideju, na koji način umetnička ideja nastaje na bazi prostora, kakva je interakcija između, na primjer, reditelja, scenografa, kostimografa, dizajnera svetla i zvuka kad govorimo o pozorištu ili sa druge strane kad govorimo o van pozorišnim pojavama i praksama, šta znači scenski dizajn. U tim okolnostima, dakle, znači jednu umetnost po sebi, jedan novi, potpuno jedan novi pravac u kome se moguće kretati i današnje Praško kvadrinale koje pominjete, moram da kažem sa velikim ponosom, nekako, možda je to neskromno, možda je blesavo da to uopšte i kažem, ide nekim putem kojim smo mi počeli još negde krajem 90. godina. Eto, meni je zanimljiv vaš rad sa Tomijem Janežićem. Pa i meni je najzanimljiviji rad sa Tomijem Janežićem, moram da priznam. Ja sam sa divljenjem gledao njegove predstave najpre, dok se nismo poznavali. Onda smo se upoznali i to poznanstvo sad nekako određuje možda ovu fazu mog života profesionalnog i moje poglede na pozorište, zato što mislim da je Tomi Janežić jedna potpuno posebna i vrlo značajna i dragocena pojava. Mislim da je njegovo shvatanje pozorišta i razlozi zbog kojih se pozorištem bavi nešto što je nesvakidašnje, nešto što sam ja lično sreo samo jednom i zaista želim da kad god mogu budem blizu, da učestvujem u tome. Imao sam stvarno privilegiju da prošle godine radimo zajedno tu predstavu Sokrata u odbranu za Dubrovačke letnje igre i to je, moram da vam kažem otvoreno, moje najdramatičnije i najlepše pozorišno iskustvo. Dakle, to je jedna bilo vrlo zanimljiva i specifična predstava, potpuno drugačija i po izrazu i po karakteru i po razlozima zbog kojih je nastala u Dubrovniku, koji je meni jako značajna sredina, u kojom sam na neki način odrastao i lično i opet profesionalno gledajući velike predstave i velike glumce i družeći se s njima. Bilo mi je stvarno jako važno i mnogo sam se dobro osjećao tamo radeći sa Tomijem i pogotovo zbog toga što smo zaista zajednički radili. Sa njim se stvarno zajednički radi. On nije reditelj koji, on je vrlo zahtevan i ume da bude naravno vrlo isključiv i traži mnogo, ali mnogo i daje. Ko su još svetli primjeri po vama kada je u pitanju naša, evo, današnja trenutno? Mislite na region ili mislite pa na Srbiju? Pa može na region, da, može region. Pa ja cenim Olivera Frljića veoma i njegov rad. Ne mogu da kažem da sve njegove predstave podjednako volim i da su mi jednako bliski, ali mislim da je on vrlo značajna takođe stvaralačka ličnost. Za mene njih dvojica obeležavaju danas pozorišni prostor regiona. Oni su naravno veoma različiti, rade sa različitim razlozima, imaju različite senzibilitete i estetike i postupke, ali čini mi se da određuju jednu epohu.
kad smo kod toga, kod tog akcijnog urbanizma, kod tog bila grada, svedoci smo da se ovaj grad nekako i ružno gradi već decenijama, ali koji su po vama svetli primjeri, koji bi trebalo slediti, ko su ti ljudi koji su, čije su intervencije po vama bile dobre, koji dobro misle? Ima nekoliko vrlo kvalitetnih stambenih objekata, stambenih zgrada koji su izgrađeni poslednjih godina u Novom Sadu. Recimo arhitektora Randija Nešića, arhitektora Lazara Kuzmanova i tako dalje, neki vrlo, vrlo kvalitetni stambeni objekti. Takođe mislim da je nova zgrada rektorata univerziteta u Novom Sadu jedna vrlo, vrlo kvalitetna arhitektonska struktura, su radili profesor Eba i kolega Ivo Maraš. To mi se čini recimo sad ovako na prvi mah, da, tako kažem, javlja kao najvrednije. Ja jako volim arhitekturu Novog Sada između dva svetska rata. Smatram da je to vrlo kvalitetno, mislim na Mali Liman, pre svega mislim na neke javne objekte, naravno Banovinu i druge. I takođe jako cenim urbanizam 70. i 80. godina prošlog veka, znači različite značajne urbanističke intervencije koje su tada izvedene i to je nekako u meni u Novom Sadu najznačajnije. Imam ambivalentan odnos prema Srpskom narodnom pozorištu, dakle tu postoje neke vrednosti vrlo značajne koje smo mi tako malo zaboravili, gurnili u drugi plan, postoje neki ozbiljni problemi, ali ja svejedno smatram tu građevinu značajnom uz sve što, uz sve potekste i pretekste i posttekste koje nosi. Šta je vas najviše zaokružilo i formiralo vašu ličnost? Mene ljudi svakako. Znači i ljudi, ja imao sam sreće da odrastam u jednom vrlo zanimljivom okruženju. Moji roditelji su bili, pogotovo moja majka, vrlo, kako bih rekao, socijalno aktivni. I ona je oko sebe okupljala stalno jako veliki broj ljudi koji su tutnjeli kroz našu kuću. Ja sam uživao u tim seansama, ljudi su dolazili u ponoći, u gluvo doba noći, i spavali kod nas i dolazili u goste na više dana i tako dalje. I to je mene bilo sve jako zanimljivo i dragoceno. Ja sam slušao te njihove priče i to nekako smatram početkom. I posle mi se sve nekako vezivalo za ljude. Nisu meni bile bitne ni profesije, ni institucije, ni sredine, ni putovanja sama po sebi. Bilo mi je bitno zapravo s kim to radim, što radim. Bilo mi je bitno da za neki mogu da krenem. I zapravo čitavu moju mladost i rane godine to je odredilo. Imao sam, na primjer, jednog divnog dirigenta u horu koji se zove Ivo Dražinić, koji je od koga sam zapravo naučio šta znači raditi umetnosti. Vi ste sad u poziciji da neke mlade ljude upućujete upravo to šta znači, u to šta znači raditi u umetnosti. Šta je ono što elementarno što želite da im prenesete? Pa, nekoliko stvari mislim da je tu važno. Jedna danas zvuči gotovo glupavo, a to je da je rad sam po sebi vrednost. I da zapravo se čovjek kroz rad realizuje nezavisno od ishoda, nezavisno od cilja, nezavisno od novca, slave ili bilo čega drugog, već da je prosto proces suočavanja sa tim šta vi možete da proizvedete u bilo kom smislu reči jako važno. I meni lično je to uvijek bilo važno. Meni je uvijek bilo važno da nešto umem da napravim rukama, da nešto mogu da stvorim kroz komunikaciju, da mogu da nešto napišem ili nešto nacrtam i tako dalje. I mislim da smo to nekako izgubili. To mi najteže pada. Što smo izgubili smisao za rad po sebi i vrednovanje rada po sebi. Naravno da je on nekada je bio u mojoj mladosti postavljen na neki možda pijedestal koji je bio lažan. Ali danas je izgubio svaku vrednost. I nekako bih žudeo za tim, za to pokušamo da obnovimo. To je, mislim, najvažnija stvar. To je prva stvar. Jer mislim da stvarno se čovek realizuje kroz ono što stvara. Druga važna stvar jeste komunikacija, jeste kolektiv. Za to smo takođe izgubili osjećaj. Mislim da danas o nekom stvarnom, istinskom, iskrenom kolektivizmu teško da može da bude govora. Ljudi su jako okrenuti sebi i svom ličnom dobru i svom ličnom interesu ili u najboljem slučaju nekom grupnom interesu. Smisao za zajednicu, smisao za zajedništvo, za neki totalitet društva, mislim da gotovo uopšte ne postoji i to se jako trudimo da obnovimo. Ja ne znam, možda ja sam vrlo verovatno nerealni optimista i vrlo verovatno se bavim utopijama celog života, ali to me jedino drži. Jedino ta ideja o tome da jeste moguće stvari učiniti boljim, meni daje razloga da živim. Na neki način, ako pogledate sad u neku istoriju, daleku je, pa mi svakako živimo kvalitetnije nego što je neko živio u 13. veku.
ili u 15. Jel, svakako možemo sebi da dozvolimo mnogo više zadovoljstava, ispunjenja i mnogo manje briga nego što je imao neko pre samo 100, 150 ili 200 godina koji je morao da svakoga trenutka brine hoće li moći da preživi na najelementarnijem nivou. I tim povodom meni se čini da svet ipak se nekako kreće, svet se ipak razvija. Mi ne živimo, iako možda živimo u nekom periodu, ako bih rekao, regresije i vrednosti i svega drugog, u celini gledano, ipak se stvari pomeraju na bolje.